80 apostolis angelis, pred njega makedonaci, praktično ga je već sada sustigao angelis. Rastić u ovom trenutku, nažalost, poslednji 42 sekunde i 11 stotinki kasni za pobednikom kvalifikacija od 73 koji su završili bolji od njega i Makevelijan iz Jermenije. Eventualno bi Makedonac mogao da bude neko ko će biti iza. Bugarin Čučuganov je 69. Dosta dugo iz razloga što ne postoji ništa ozbiljnije na stazi. Pratimo Angelisa. Ide onaj duži spust, gde je praktično i najveća brzina na takmičenju. Još uvek u finišu nemamo više, još petorica su ostala. Žarki Bajev iz Kazahstana, Turčin Ajčiček, zatim Sejd iz Irana, Jada iz Makedonije i Angelis iz Grčke. Angelis je 75. A Jada će biti na poslednjoj poziciji. Žakim Bajev iz Kirgistana ima vreme 4.05.99. Ovo će biti znatno slabije i ovim su izvanično završene kvalifikacije. Bjørnsen Žuve imali su identično vreme i uspeli su da se plasiraju sa tih, sa te pozicije, a da je još jedan bio